Nastavljamo novo jutro, dragi gledalci, i veliko mi je zadovoljstvo da predstavim jednu damu koja je pravi heroj. Svoj posao ona radi uz osmeh, koji briše strah i uliva poverenje. A to je bilo veoma važno u onim teškim danima kada smo se suočavali sa nepoznatim virusom, brojali hiljade zaraženih od COVID-19. Od prvog dana ona se bori protiv korone zajedno sa svima nama u Institutu za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut. Tako i danas, i mislim da je jako važno da takve ljude ne zaboravimo i da takve ljude upoznamo, onako i van one maske i skafandera kako smo ih viđali dve godine. Moja gošća je tehničar u COVID timu, Slađana Popović, dobroj, vi ste jedan od pobednika. Igrom slučaja, kako smo već svi se testirali, da li zbog putovanja, da li zbog toga što smo imali koronu ili sumnjali da imamo koronu, upoznala sam mnogi od vas i zaista sam imala želju da, evo, zvala jednom prilikom i kada ste mi rekli da ste izgubili brata, ali vi niste uzeli ni dana, tako reći, pauzu, vi ste nastavili da radite onako punom parom i sa istim entuzijazmom, uopšte niste odustajali u toj vašoj borbi i profesionalnosti koju ste imali kao tim i vi kao pojedinac. To je moj lični gubitak. Ima koji sarađuju sa vama i ima ih dosta koji su mnogo toga od vas. Tu smo generacije, ali sam viđala one mlađe, 20-ak i nešto godina, koji tek ulaze i to im je prvo iskustvo, na primjer, bilo u COVID-u, što je onako prošlo kroz onaj vaš trijažni kontejner ili kako se to tačno zove. Vas naučili, koji takođe u timu odgovorno rade posao. I ja sam uvek za to da postoje tihi heroji koji rade odgovorne, teške poslove i zato sam imala želju da vas bolje upoznamo. Evo, vi ste i naših porodica zbog neke dalje, u zavisnosti od talasa epidemije. Bili ste vrlo odgovorni u tom smislu i to vam nije padalo teško. Ja sam zaista upoznavala i mnoge doktore i gostovali su medicinske sestre. Ne sjećam se iko ikada požalio za te 2,5 godine. Priroda evo naučili u ovom periodu izazov. Pojačan utisak i evo ja sam zaista srećno što ste vi danas bili gost. Znam da ne obožavate svi vi doktori medicinske sestre televiziju i gostovanja. 2,5 godine, pretpostavljam da se ovo potpuno razlikovalo od pređašnje karijere i pređašnjeg profesionalnog iskustva. Potpuno se razlikovalo. Ali meni je drago da ste prihvatili poziv da onako taj heroj senke ispriča i tu priču koja zaista onako treba da se čuje i da se zapamti. Puno hvala. Štampu ću ovog jutra prilistavati sa Draganom Vujičićem, novinarom Večernjih novosti, i Andrijom Jorgićem, direktorom Borbe. Dobro jutro, dobro mi došli. Bolje vas našli. Videli smo, ovo je merodavno što kažu 3G kamere, nema gužvi, lako se stiže. Kako je Beograd zeleneo, prelepo. Prelepo, još kad onako... Fenomenalno, evo i juče kad smo se vraćali... Njima, ja neću još dugo, je. Pa ja se da krenemo mi sa naslovnom stranom Večernjih novosti ovoga jutra. Novosti saznaju potpis na genocid pod navodnicima, pa ulazak u Potočare. To je tako reći u Bosni i Hercegovini. Vi pišete o tome nakon što je Insko nametno izmene krivičnog zakona kojima se i zatvorom kažnjava negiranje genocida. On je napustio Bosnu i Hercegovini, njegovo mesto došao Kristijan Šmit. I to je zaista bilo bura komentara i reakcija u tom periodu i pa i dan danas. Bar ovaj produženi vikend u našoj lepoj Srbiji uvek fantastičan. Uvek je divan, da. Laže, ne može se graditi ni jedna nacija, ni mir uvek. I ono što je izazvalo politički zemlje. Došlo na čelo Srebrenice. Da će to da se raseli, da će to da se napravi, ne znam ja šta, da će to da se preore. Ništa od toga se nije desilo. Sve pošto. Napravljeno trajno mesto nestabilnosti i nama je više dosta toga. Nemamo vremena, jednostavno, ne može se baviti vi tim. Imamo zaista veliki problema i ne možemo, niko ne može se baviti tim. Sad ko bude dolazio tu, nek se popisuju, nek rade šta hoće, šta da radite. Ja mislim da taj koji se usudi... Ne može da čeka na ovakve... Mi nikada nećemo priznati Kosovo. Tako mi da, poslanici spoljnopolitičkog odbora Evropskog parlamenta danas u 9 sati glasaće u Briselu o osvajanju ovogodišnjeg izveštaja o Srbiji i danas zvanično dva evropska uslova će biti pred Srbijom, pa evo, da li ste šlagvor za to? To je na isto su radili sa Ukrajinom, oni žele da izbace sto. Balkana što pre mora da oseti evropsko blagostanje, Evropska unija mora da pošalje milijarde u Srbiju, naslovna strana Informera, također i vi u Večernjim novostima, pišete o tome korak po korak i do kasa Brisela.
Isto tako, predsednik Vučić je rekao posle sastanka, cenimo angažovanje Austrije na proširenju Evropske unije i podršku koju pruža Srbiji na putu ka punopravnom članstvu. U skladu sa ovom pričom je budemo to malo konkretnije, ne što je oni u Srbiji. Znati takozvano Kosovo. Naravno. I ono što je glavna poenta kad kažu vi nikada nećete ući. To projektuje zaista najveći trgovac energijom na svetu, 175 dolara. I gase projekte Norvežani su, koji jedini imaju gas u Evropi, su ga projekte. Baš povodom priče o Otvorenom Balkanu, koji kaže kako su razgovori između Edija Rame i njega pre 10 godina i sada potpuno drugačije, su sada na mnogo višem nivou, kad nema nekih upliva sa strane i smetnji, kad razgovaraju jedan na jedan, mnogo bolje se donose neke dobre odluke. Tako je, i taj Otvoreni Balkan je sigurno jedan test da kaže koji idemo dalje. Ali da ceo život ne pričamo, jel, o Jasenovcu, videli ste Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti prošle nedelje, da kaže da je to mito. I prošlog meseca i to je taj mito. Trenutno odigrava na globalnoj političkoj sceni. Rat u Ukrajini je pojavna stvar koju mi vidimo, ali oni koji su došli sa jednom političkom agendom. Imamo još tema, pričamo o NATO-u, naslovnim stranama Srpskog telegrafa i Informera vezano za to, kaže, bolna istina za Kijev, NATO prodao u Ukrajinu Putinu. To će nam biti tema posle naše Bilje Aleksić, koja je u Gradskom zavodu za hitnu medicinsku pomoć. Bilje, dobro jutro. Kako je protekla noć? Dobro jutro. Hvala ti najlepše, Biljana. Koliko god Biljin posao možda deluje nama ovako bezbedan, videli smo juče koliko može da bude nebezbedno i to ćemo da komentarišemo, ono sramotno ponašanje onog čoveka na Terazijama kada je uleteo u kadar koleginici kada je izvređao i nju i Srbiju i tako dalje. Pričat ćemo o tome koliko treba da vodimo računa o svemu, ali brzo je policija reagovala i brzo je i uhapšen. Ali o tome i drugim temama posle najvažnijih vesti, Tanja Ređenović je sa nama. Dobro jutro, Tanja. Dobro jutro iz Smart studije. Dakle, kratak pre... Hvala ti najlepše, Tanja. Tanja, ovako u ranim jutarnim satima nismo navikli na nju, ali drago nam je da je u timu novog jutra, ovoga jutra. Pomenuh ovu temu, lete u kadar RTS-a pa izvređao Srbiju. I da vam kažem iskreno, već duže vreme zaista nemam nikakav osjećaj prema tim ljudima koji... Vređanje Srbije je prilično nekažnjiva stvar, tako da Srbiju do sad može da vređa svako, a da ne odgovara. Ja se jednom, što je režirala taj film Kovadi Saida, Žbanić, Jasmilom, koja se usuđuje da je neki tržišni zakon i kositi, da predstavlja svoj film kao neku moralnu čitanku koju ja moram da imam. Prvo što je taj događaj, to je kao moralna čitanka rata od 90-ih, izvinite, molim vas. To je, kažem, toliko zloupotrebljeno. Kad je taj, ne mogu ni gospodinom da ga je, taj huligan, bi izazvalo... Da je reagovala. Da je reagovala ili ona ili kamerman, koga mi ne vidimo, kao i vaša ovde ekipa. I zato nisu isprovocirali, znači poniše najžešće što može po našem zakonu i jednostavno da mu se slika stavi na naslovne strane, da znamo ko je taj gospodin. Da vidimo kako ne treba. Tako je, tako je. Naslovna strana Srpskog telegrafa ovoga jutra, bolna istina za Kijev, NATO prodao Ukrajinu Putinu. Informer kaže, bilo je pitanje vremena, Zapadni vojni savez pusti Ukrajince niz vodu. Šta vi kažete? Ne znam, dovoljno je Ukrajina, očigledno taj region, Luganska i Donjecka, ima... Agresiju, neko to zove agresiju, neko to zove intervencijom. To treba uvek nazvati pravim imenom. Licemerju. Čak ubeđen da je ova ruska, da kažem, ofanziva negde... Vrlo brzo će to i da se završi. Da zaista se loše piše i Evropi i Americi. Znate, da im pomognem. Ovo su velike stvari u njihovom životu. Ovo su velike emocije probuđene u njihovom životu. Prvi put razumeju da su da postoje. Nama, koje nije baš, da kažem, toliko popularno, ali među njima je to... Kod nas se to dešava. I onda mi se okupimo. Mi imate javne ličnosti, poznate. Njima je to velika čast. Ja vam kažem, to su... Zaista, učinili ste i njima, učinili ste naravno i sebi, ti sama znaš koliko si sebi. Kako gledamo? Šta ovi mladi samo sede po kafićima, piju kafi i tako dalje? Ja ću vam dati samo na primjeru... Tako su pričali o nama, stari. Ja ću recimo i te priče koje mi ne vidimo i kad se kamere ugase. Priča se nastavlja, možda je tek onda u stvari priča na tunel. Takav biser. Ja to volim da budem i tu zaista ljudi, ja vidim da odu ljudi
u petak i onda spavaju na dva, tre, lepo ograđa, to ljudi odu, odeš tamo 3-4 sata, gledaš kako jedu te životinje koje si video na filmu. Oni su sjajno to rešili. Sad ne reklamira se mnogo i to je dobro da se napravi gužba, ali prelepo nama je to. Dobro, sad na Fruškoj Gori imamo i bizone. To granično prelaze, recimo, i s jedne i s druge strane je bio put čisti. To je suština Otvorenog Balkana. Znači, da nema toga i ovaj put prema Hrvatskoj je bio čisti, zato što bi bilo to povezavanje prema njima. I naravno, ovo što se otvara će dosta da rastereti taj teretni saobraćaj i to da ne ide kroz centar grada. Mislim, oni ne idu već neko vreme, ali da malo i ovi, da kažem, i putnička imamo vozila, preusmerimo. Problema, imamo zajedničke problema i mi Hrvati, i Bosna, i Kosovo, to odlazak ljudi, odliv ljudi. I moramo da ih poštujemo na terenu. Su Biljana Aleksić je na terenu, pa da je odmah uključimo, jer javno preduzeće pokušavaju da budu simpatični, pa tako uleću kada reporterima. Znate, bilo je nebrojeno primere, imaju potrebu da nešto kažu. I da to... Bili kod nas i u svetu i tada, ali znate, maltretiranje... Znači, Lepo Tanković i naši kompletna vredni. Ekipa je bila pribrana. Postoji kako se isti događaj na različite načine komentariše. Jeste, možda se tumače i drugo. Znači, pa treba... ne može, znate, ti to budu. Savjetovano kako da organizuju polaganje. Jedna tema je bila šta, ako se ponovo pojave te lažne dojave da. O bombama, kako se reaguju u tim situacijama. Evo i predloženo udruživanje manjih škola, kako bi policija mogla bolje i lakše da obezbedi objekte. I samo im treba još i to. Kao dodatni ne, stres, treba pored taj stres. Ja mislim da će to cele biti... Da će... Detinjstvo posljednje 2-3 godine zbog korone i zbog čitave situacije. Evo sada... Mnogo smo sretni rastali. Mi smo mnogo sretni. Puni utisak, držat će to neko vreme. Prilikom u automobilu i sad svi smo stali i gledali smo to, jer je zaista onako mladost lepa. Jeste, mladost je čudo. Fenomenalno, si obudio. Je mesec kad procveta mladost. I to je to su najlepši cvetovi. Prošle nedelje mi gostovala doktorka Dana Grujičić, baš povodom toga što, eto, igrom slučaja, reditelj Gaga Antonijević, Dana Grujičić i ja smo bili u istoj osnovnoj školi u Užicu. Onda smo mi išli u posetu školi i napravili smo jednu tribinu gde smo sa mladim ljudima razgovarali. Oni su se tako spremili za razgovor sa nama, to su bili ozbiljni intervjui. Pa gde, ali tati samo na primjeru redakcije... Naša Lena Bursać bila na licu mesta i snimila jedan divan prilog o tome. I Lena, inače, jedna mlada novinarka koja stvarno... Da prenese svoje utiske sa terena, baš kao i Bilja Aleksić. Dobra ideja, mogli bi da dođu jedno jutro ovako da porazgovaramo kako je to raditi na terenu i kakve sve priče pronalaze. Novidovske priče, da. Eto, taj jedan od odlazaka u Užice. Kako je sad potpuno drugačije kad se ide autoputem Miloš Veliki? Prvo je bilo do Preljine, sad do Pakovraća. Zaista za 2 sata i 10 minuta ste stigli do Užica. Nekad se putovalo, sećate se, Ibarskom magistralom, malo 4 sata. Ar Momirović je obišao sad gradilište pred sutrašnje svečano otvaranje sektora 5 obilaznice oko Beograda, od petlje Orlovača do tunela Stražavica, autoput kao pista, tunel kao apoteka, to je naslov u novostima i očekuje se da kompletan saobraćajni prsten oko prestonice pa do Bubanj potoka bude završen do marta naredne godine i to su fantastične vesti o kojima želim da pričamo također. Pa gledajte, sve te velike fabrike i ta velika skladišta tih pa ne znam, ja kažem, ja najviše volim Frušku. Ostalo nam je još malo vremena da prokomentarišemo. Još reka može se stigne od Zemuna do grada. Ništa, mi smo uspeli. Zamislite njih u prelistavanju dnevne štampe, to bi bilo fantastično. Evo, tamo rećemo nam da napraviš te turne. Evo, utiče na mnoge velike odluke i državničke poslove. To često se govori i predsjednik Vučić. I evo, za kraj, neke teme, hajde da vidimo. Mislim, ima i ovih mračnih. Ja bih preskočila, jel da, za dobro jutro nisu baš. Evo i sad smo imali priliku da vidimo Beogradsku tvrđavu. I to je lepo priča. Koliko podvučim da ćemo mi uskoro i Šahovskog sata. Pomenemo objektiv, predsjednik na svim frontovima odoleva žestokim pritiscima, nesalomivi Vučić, država već godinama se nalazi između Čekića i Nakovna, sastavljenih od spoljašnjih pritisaka i unutrašnjih podrivanja, ali uz dan u dan čini zemlju jačo, mi ćemo sad i od 8 sati. Da, to je taj Bžežinski, znaš, velika šahovska tabla. Ovo se odlično stavlja, ga hvalim, ali zaista igra i sa pacerima. Zato ovi regeni su stvarno paceri. Dobro, Lačin, kako je on razgovarao sa njim, pa i šta mu je sve izgovorio, da kažem, onom live-u, direktno, znači, ali to vam je, gde smo mi u ovih nekoliko godina unazad istekli to poverenje, na neki način i uvažavanje. Za njega, i to je to. Isteklo nam je vreme. Hvala. Hvala vama. Hvala vama. Evo, ovo je bio uvod u naredni sat.